A znaš kako je nekad bilo ti televizor i crno beli? Znam. Pa prvo, ne možeš odmah da uključiš televizor tamo da gledaš, ono što ti uključiš program da motaš najma, prvo imalo je dva programa i kažeš drugi mi je ko prvi, ali prvo mora da uključiš, brate, stabilizator. Znači prvo tuk, da se on zagreje lepo. Znam. E pa bato moj, to ti je preteča ovog sam radio. UPS, UPS-a. To, i to sam radio, deda moj imao taj stabilizator i kod njega sam to morao tako da čakam, a mi kod tako kuće nismo imali, bili daljinski za televizor. Ja kažem mi, kod kuće nisam imali televizor, ja nisam imao dugo. Ja sam imao televizor, dugo, ali sam daljinski, onda sam ti ja bio daljinski. Moj tata kaže prebaci, ja idem tako tamo prebacim i tamo sednem. Znaš kako naši šaltaju, e tako sam ja bio šaltan i tamo sam palio gasio. I onda mi je Sveti Nikola jedne godine donao televizor koji ima daljinski. Čovječe. Ja, mi tamo u Slavoniji smo imali običaj uoči Svetog Nikole, operemo cipele i čizme i onda stavimo ispred i onda ujutro Sveti Nikola nešto donese i stavi. I to je bukvalno prava živa priča onog događaja koji se desilo. Tako. Ne Deda Mraz, nego Sveti Nikola, baš smo ga tako zvali. Upravo, i 19. smo to radili, znači 18. naveče, znači uoči Svetog Nikola. E da, ali što sam teo da kažem još o televiziji. Pazi, u Hrvatskoj. U Hrvatskoj, pa eto vidiš, u Hrvatskoj. To ovde, pa, bar kod nas u Šumadiji, niko to nije živ radio. Da, niko to nije radio. Ovaj, šta sam teo još da kažem, imam ja mnogo toga o televizorima, naročito tim starim. Da, a šta se desi ono kad krene da ono malo slika, klepiš ga, odeš i bam, znači da reš onaj televizor, pa! I onda, što da ti kreneš malo ovako, pa da, tebe ćale, bam, mi da više. Ali ako i dalje nastaviš, šta kažeš onda? Koja je sledeća reč? Ne. To je do njih. Do nje. To je do njih. Onda nije to više do poklepanja. Ne radi. Ajaj, Bože. E, stvarno, da, mislim da nas se klepiš o ravno. O, malo. Ode. Ono, brate, klepaš ko stigne. Ali, ono, pater familije su uglavnom klepo. To je uglavnom klepo ćale. Ovaj, ja ne bih smao baš... Ti da klepam. Da, da klepam, kako da klepnem. Ko si ti? Ako ja klepnem, klepnu mene. Da. Ne znam, brate, ti si mnogo stariji od mene. Ja, i to što kažeš. Jeste, brate, ti se sećaš tog crno-belog televizije, a uglavnom u boji se sećam. A pričala mi baba moja, oni su kupili, baba i deda, prvi tranzistor u selu. I ti si sad imao na taj tranzistor program samo na veče, preko dana nije bio program, i onda na veče je radio Beograd, prvi program. I radio onda Beograd, prvi program. I udružena radio stanice Srbije. Bor, Valjevo, Vrnjačka Banja. E, pa sad, brate. Ne. Znao sam čak sve to na pamet. Ne znam, meni to baba pričala, ja moram da je verujem. To je melodija. Bilo tamo... Vesti. Jeste. I onda celo selo dođe i sedne i da slušaju te male ljude i onda kažu, kako ih smestite unutra? Kako to? kako smestite taj narod unutra? Pa onda su za televizor u boji. Kako smo mi sad tamo na televizoru? Više se ne pitaju. Misliš? Sad je jasno. Samo se pitaju zašto oni to gledaju, oni pitaju se otkud. Dobro, i to. Bolje da gledate. Narod pita. E, pričao sam pre neko veče o tome. Narod pita. Ima je neka emisija. Mi smo Karavan gledali. Karavan. Sve sam, brate, gledao. Sve to znam. Po selo, pod Bukuljem imali to. Neka to je radio Aranđelovac. Ali najbolji radio, ali ubedljivo najbolji radio je bio radio Vrnjačka Banja, koji je uveče oko 6 sati 90,5 MHz puštao najbolju rock muziku. Ta to je bila neka 99. 2000. možda i malo ranije, 97. To je najbolje 90,5 MHz bilo. Jeste radio Vrnjačka Banja, ali se zvao, kako se zvao, nešto? Radio Banja. Da, da. Bilo je fantastično, sad ne mogu setim tih voditelja, ali su bili fantastični, a radio koji sam volio da slušam je bio Druga boja, tako se zvao Kragujevački radio Druga boja. Fantastičan radio, odlične emisije, odlični voditelji, ono, bukvalno sam zvao. Da li mi veruješ da sam ja... Jesi zvao nekad uključenje nekad? Nikada. Ali negde 2000. i neke godine... Ja sam zvao kod Mande. Da, i pre... Ono kad su delili one igračke tamo, znaš? E, jeste. Ali nisam nikad dobio, niti sam nikad dobio vezu. Jeste, to nisam ja, mama moja zvala za mene. Sećam se, kako se zvalo to? S one strane duge. Da.
Ja, ta je ta, ta je ta. Ja. E, pokojni Vanja, ovaj, da ga se setim. Ja sam jednom čak imao radio stream online sam držao. I tako sam pričao nešto između i onda pustim neku rock pesmu, kave ovo, ono, i onda opet. Znači, čak eto, tad sam to radio. Uvijek si imao dara za, za tehniku.